mama. Možda će zvučati bez veze, ali istina je da jedan od najstresnijih dana u mom životu sigurno bio dan kada sam se vratila iz porodilišta sa sinom, s mojim prvim detetom. Iako neke mame kažu da je to najljepši period u životu kad im se rodilo dete i taj dan u porodilištu kada su se porodile i tako dalje, meni je to sve bilo ovako vrlo stresno, bila sam nekako uplašena, možda i u paranoji, u panici, jer kad sam došla kući shvatila sam da nema oko mene više pedijatrijskih sestara, nema babica, nema lekara, prosto tu sam sama, tu je moja mama da pomogne i tako dalje, ali nekako bila sam baš onako, bespomoćno sam se osjećala do te mere da sam čak imala i napade plača i potpunog onako nekog blagog ludila, jer pitala sam se šta ću ja sad sa ovim malim čovekom ovde da radim, kako ću se snaći i da li ću ja to umeti. Pa evo, za sve one mame koje se delimično osjećaju možda kao i ja, naša današnja gošća u podcastu Mamazijanija, Dušica Kovačević, visoka medicinska sestra, babica, osnivač udruženja Fit i zdrava mama i direktorka patronaže Baby Patrola. Sam nešto zaboravila? Ne. Ne, samo ću za kraj da kažem ono najvažnije, i mama dve predivne devojčice, što je, jel tako, najvažnija uloga. Da, da, nekako daje ono, kao finalni touch ovome svemu. Yes. Ali zapravo ja se bavim ovim i pre nego što sam imala te dve devojčice, tako da sam ja počela da se bavim ovim i 2009. I bila sam mlada i dobila sam ideju kao da... Kako je došla ideja kad nisi imala dete? Ja sam bila ubeđena da si sa prvom ćerkom. Pa nisam, to obično se nekako i povezuje da mame, kada postanu mame, dobiju neki poriv počnu da se bave nekim mamićima, novim kreativnim poslovima, što je takođe dobro. Ali ovo je moja profesija. Znači, ja sam ovo zapravo kroz srednju školu, pa posle i dok sam studirala, usavršavala se, uporedo radila, da kažem, jako rano sam počela da radim i dobila ideju kao mogu ja da radim i da studiram. I to ide malo teže, ali je to meni stvarno nekako dalo previše u tom trenutku i znanja, iskustva, informacija koje sam ja onda tako kanalisala i pokušala da tada još u to vreme napravim nešto malo drugačije. U smislu, išla sam na obuku u Narodni front gde sam prošla 4 meseca zvanične obuke za psihofizičku pripremu i to se u to vreme samo održavalo po domovima zdravlja. Ja sam negde imala informaciju kako to izgleda. Negde je bilo okej, negde nije, ali kao i sve to nekako se odrađivalo. Ja sam pokušala da to malo uzdignem, da malo modernizujem. Viši nivo. Tako je. Zato što su i žene počele da se više informišu, da dobiju razne neke interneti tada postojao, samo ne u ovoj meri kao sada. I onda su i one radile na sebi, trenirale i pre trudnoće, onda su prosto želele da nastave sa tim, onda sam kao, aha, mogla bi ja, pošto te vežbe koje sam ja zapravo tu naučila na toj psihofizičkoj su bile onako, mislim, ništa specijalno, da kažem, i onda sam završila edukaciju iz pilatesa, pa onda iz joge, i tako napravila svoj neki program gde sam to smiksala i ono što se pokazalo jeste da tada od 3 polaznice, ja sad imam preko 100 žena na časovima mesečno, imam i tim koji radi sa mnom, pošto dođete do momenta kad više ne možete sami to da iznesete. I onda je to veliki uspeh, zapravo to je pokazatelj da sam među njima tada... su trudnice i samo trudnice. Samo trudnice. Da, ja radim samo sa trudnicama. Imam i taj program posle porođaja koji sam napravila sa Ivanom koja se bavi jogom, pa ali to nekako te časove vodi Ivana. Ove časove vodim ja sve vreme. Kažem, u početku sam ja to radila 4 puta nedeljno, to je bilo i onda sam došla do momenta ozbiljni kao trenizi. Ja definitivno ne mogu više ovo da postignem. A onda po rođenju drugog deteta, već sam ja tu imala kao i pozive i mame su
kad se porode pitali, ali bi mogla da dođeš, imam problem sa dojenjem, te grčevi, te ne znam, beba, nega, vidi ovo se desilo, ono se desilo. I tu se nekako spontano i prirodno nadovezala ta patronaža, gde sam opet osetila da postoji potreba za tim, da postoji, da zapravo ne postoji u Beogradu zvanično kao patronaža. Da. I ja sam pionir u tome. To da, ne znam da li i dalje postoji ono da kad dođe mama sa bebom iz porodilišta, dolazi prvih 5 dana ili 7 dana. Tako je, postoji državna služba, tako je, na nivou doma zdravlja. Samo to, da. Tako je, sad to vam je kao i sve u našem sistemu, jedna lutrija, ko će tu da zapadne, nikad se ne zna, da, i kako će to da izgleda, posete nekad budu šture, zapravo, mislim, ima i pojedinaca stvarno koji to rade kako treba, ali ono gde je najmanje bilo podrške jeste dojenje. I to se osjećalo i to se videlo i po nekim našim statistikama. A tu baš treba podrška, tako da. Tako je, mi smo imali dugo statistike koje su bile poražavajuće, da jako mali broj žena nakon 3 meseca doji. To se sada popravilo, ali smo i dalje daleko iza nekih zemalja, na primjer kao što su skandinavske zemlje, gde nakon 3. meseca ide skoro 90% žena doji i dalje, kod nas ekskluzivno doji, a ovde ili se uvodi dohrana ili se, tako da je to bilo možda glavni kao motiv jeste da u toj našoj patronaži dominira podrška dojenju, ali isto tako podrška u svakom smislu, i to sad što si ti pomenula. To sam htjela da te pitam, šta bi ti rekla meni tada ili nekom koji u sličnoj situaciji kao mislim, ja. Mislim, za taj moment... Baš kao smiri se, treba ništa i to. Ono što časove psihofizičke pripreme pružaju nije samo kao, mislim, mi na tim časovima učimo i tehnike disanja i vežbamo, ko sad želi, ne vežbaju sve žene jogu i pilates, neke nastave sa svojim treninzima pa samo dolaze na pripremu, neke se uključe oba, neke uopšte neće da vežbaju i to je sasvim u redu, tako da je to, neke ne mogu jer održavaju trudnoću. Ono šta je tu ključno jeste da na mi na tim časovima ja nekad trudnice kažu kao ali ima neki plan kada počinje novi kurs, novi, nema novog kursa, nema novog kao nove grupe, da. Jer je ideja da se vi upadnete u već postojeću grupu kao posmatrači u početku, kao da ja osmotrim, i onda se lagano opuštate, grupa vas zapravo opušta i taj grupni rad je neprocenjiv, jer one tu nekad vama možda ne padne na pamet nešto da pitate, a neko drugi će pitati. Da, i onda čuješ. I onda kažeš, aha, vidi, ovo sam saznala, a s druge strane ja sam ta koja inicira razne teme, pa se između ostalog na časovima pominje svašta. Od toga kao kako se osjećaš u trudnoći, šta je normalno, šta nije. Jako je važno da vi kada ste trudne, znate nekako da napravite same i da osetite svoje telo, a ne da panično svakih, ne znam, žene neke iz straha i trče brzo kod ginekologa, pa ih oni vraćaju, da, ne, nije ti ništa, lekara, pa zovu, pa pitaju. Ovako nekako ona sama sa sobom zna da je sigurno da je to normalno, koji su znaci da porođaj počinje. Tako da one na kraju toliko budu opuštene da pola svog porođaja provedu kod kuće, to je ključno, naravno ako je sve u redu, one koje su rizične, koje znaju, mislim one i znaju kada će da odu i da će to biti ranije. I prvi je taj moment kada se vi oslobađate od tog straha od nepoznatog i često mame kažu, ok, porođaj je prošao, šta ću sad? Došla je beba tamo u porodilištu, često svedoci smo tih ogromnih gužvi gde se ne posvećuje dovoljno pažnje, nema dovoljno zaposlenih, nema dovoljno možda edukovanih, dobijaju kontradiktorne savete, to ih sve dodatno zbunjuje. Tako da vi ako nemate dobru bazu... Ili ne dobiju nikakve savete. Da, ili nikakve. Ako nemate dobru bazu da ste vi unapred se, da kažem, koliko toliko pripremili... Da. Mislim, ne postoji 100% priprema, to njima kažem, vas niko ne može, to je jedno lično iskustvo koje vi posle nosite ceo život i vi niko ne može da vas potpuno pripremi, da ste kao potpuno sve. Da, i to je jedinstveno osjećaj koji se, mislim, drugačije, verovatno. I mi smo drugačije, mislim, svako od nas nosi nešto od prethodno sa sobom i kako se nosiš sa različitim promenama, tako da ima osetljivih žena, preosetljivih, ima i onih žena koje su onako jake, stabilne, ma ja ću ovo, ja mogu, i tako da ona samu sebe hrabri i stvarno ta autosugestija
koja je prisutna, pomaže dosta. Sigurno. I u samom porođaju. I, ali isto tako ona zna da je normalno da ona trećeg dana plače kao posle porođaja i da kad dođe kući se osjeća tako i malo ne, u momentima i malo tužno i malo bespomoćno, onda u nekim momentima presrećno. Da, i da su to je takav mix osjećanja sa svih strana. Da, da, taj takozvani baby blues. Ne. Ali isto tako zna do kada je to normalno, da je to normalno u prvim nedeljama i da mi kroz patronažu, evo to je još jedan moment, pored toga što se bavimo dojenjem, bebom i tako dalje, bavimo se i tim njenim emocijama, da umemo da prepoznamo do koje mere je to normalno i kada mi posumnjamo da nešto možda nije tu nije baš da se prolongira, da možemo da joj damo savjet kome da se obrati, imamo čitav tim iza sebe psihoterapeuta i psihologa koji bi mogli da porazgovaraju, tako da dešavalo se da smo prvi koji to prepoznamo i zato poseta ne može da traje 15 minuta kao što se viđa u tim službama. Da, koje, to je ovaj inače šablon, da, da. Zato što vi, da biste nekog upoznali, mi često te žene i znamo već i kroz trudnoću i... I dolazile su ranije na vežbe. I onda već imamo možda i bliski, ali i da ih ne znamo, onda dodatno zahteva poseban trud. Onda nije samo tu mama fokus. Tu sad nekako, da bi mama bila dobro, potreban joj je partner. Taj partner isto tako treba da bude dobro, da bi mamu, mislim, mama i beba su jedna simbioza, ali tu trijadu čini i partner koji sve to odozgo drži. Koliko god deluje da tatina uloga dolazi kasnije i sigurno jeste, tata dolazi na scenu, stupa kada dete već... Kući. Pa, mislim, da kažemo da se ostvaruje odnos sa detetom očinski, to je možda kasnije kada dete već ima godinu, godine i po dve, pa onda se dobija na važnosti kako dete raste, tata me naučio da vozim bajs, tata me naučio da gledam da sat i tako dalje. Ali ta prva godina majka je jako važna u prvoj godini, ali kažem da bi mama bila dobro, treba joj podrška prvenstveno partnera. Nađu se tu svekrve, mame, sestre, da, pomoći, tako je, svi da, su da, da. Ali u porodiču. Opet su oni nekako u fokusu i tako je. Ovaj, najvažniji. I tate, zato je važno da mi pored ovoga sad i psihofizički i svega toga i nudimo i besplatne radionice. To nisu radionice promotivnog karaktera, da ja sad njima držim radionice kako bi promovisala svoj rad, pa da ih, da kažem, navučem. Ne, to su radionice koje su ozbiljne, sa ozbiljnim sagovornicima, gde stvarno nudimo nešto svima, potpuno onako iskreno. Tako da, pored mene, tu se pojavljuje pedijatar, i ginekolog, i psiholog, i logoped, svašta nešto tu prođe i svi oni čine jedan tim, ali su svi oni pod mojim nadzorom u smislu da ja nikada ne mogu da sad, ja znam, prosto prvo moram da vidim ko je to i šta će da priča, da se naše priče usaglase, da ne možemo da pričamo svako svoju neku teoriju i da opet te roditelje dovedemo. Tako da na tim besplatnim radionicama mesečno imamo po 250 trudnica. I super je što se to sad održava online, tako da imamo, sad već vraćamo kao može i uživo i online. Uživo su male grupe, ali online to bude stvarno dosta njih i mislim da radim pravu stvar zato što dobiju pregršt informacija, nenametljivih, pričam sve što inače govorim, tako da nema ono kao sad ću da vam skratim, pa ćete saznati u sledećoj epizodi. Da, slušajte sad ovo, da. Ovaj, ti njih toliko pripremiš, trudnice, ovaj, za porođaj, da one ovaj, praktično kao da se same porađaju, same. Mislim, ispadne da ovaj, lekari, babice, sestre i ostali su samo tu onako da uskoče ako ne daj Bože nešto krene. Pa to nešto tako krene. I treba da bude, da, i mi smo se samo mnogo udaljili od toga, od tog prirodnog i mnogo smo otišli previše u medicinu, da se previše to tretira kao medicinski neki fenomen, kao porođaj. Da, kao da je neka bolest, ne daj Bože. A u stvari je to fiziološka stvar koju samo treba podržati i ispratiti. Ne pričamo o nekim... rizičnim trudnoćama, rizičnim porođajima i tako dalje, gde se prave procene, ali tih porođaja je jako malo. Kada uzmemo sve, stavimo to, a vi ovde imate situaciju da
više od 60% žena misli da nešto to treba da bude pod nekim velikim nadzorom, da ne sme. A onda kad prođe sve ovo, shvati da će ona to sve sama i tako i bude. Onda se u stvari i oko toga diže panika i to pojačava naš stres. Mm-hmm. Jer bukvalno imaš utisak kao da ideš na operaciju, kao da sad nešto tako ti je. Fali, ideš na operaciju, tamo te ono, briju, ne mm-hmm. znam, klistiraju, pripremaju, vode te u onu salu. Pa to jeste kao sastavni deo i da kažemo da. I carskog reza, to jeste da. Operacija. I ovde sad imamo, ne samo u Srbiji, nego na svetskom nivou se postoji borba protiv prevelikog procenta carskih rezova. Zapravo se ide ka tome da se smanji sad taj procenat. A mislim da je ključno ovo da se žena, da više da smanjimo taj moment da žena dođe i kaže želim carski rez, a da joj se niko ne objasni drugu stranu. Jer, ja iskreno nisam verovala da neko može da poželi carski rez. Ima, mislim, to već jeste operacija. Tako je, ali je ono što je etički, što je ispravno, jeste da bi taj ginekolog trebao da porazgovara onda u slučajima takvu pacijentkinju i da objasni da. Koji su rizici i tako dalje. I objašnjavaš ti njima, izvini, na tim pripremama. Naravno, pričaš im o carskom rezu. Da, pa da, pričamo, da. Onda dođem do toga da ona kaže i na kraju sam morala carski i toliko sam se smorila i toliko mi je bilo. Ja kažem, ne, moraš da prihvatiš ako je to u tom trenutku bilo jedino za tebe i tvoju bebu ispravno i da je to bilo dobro jer je to način da ti i tvoja nekad beba spašava budete, život, tako da. Je, spašava život. Apsolutno ne treba, ali isto tako one umeju, to je dobro kada vi, kada ona osvesti kod sebe moment da može da proceni ko zapravo tu na primjer i kada ima lekara koji vodi, a naginje ka carskom, a ne objašnjava koji su to sad stvarno razlozi, mm-hmm. ona kaže, aha, onda sam promenila, otišla sam po drugo mišljenje i dobila sam potpuno drugi pristup i onda sam rešila da... Tako da, da je, koliko lekara, toliko mišljenja. E, da, tako da. Je, ali ona je onda i oslobodila se da može da nađe neko kome ona veruje, da ne bude to, mislim, ne treba ni imati pet lekara koji ti vode tu noću i pet babica. I da, pet. Da. Nego hoću da kažem da ona oslobodi se da može da ode po drugo mišljenje. Eto, to hoću da kažem, da je to normalna jedna stvar. Da se stvar, ne plaši. A da, ne da kao pita, evo sad da. Ovaj čovek šta da ne bude kaže. Ono da slepo veruje samo jednom, absolutno. Iako sumnja da nešto tu možda da, nije. Čim postoji, nije da, ona kaže nešto mi je tu sumnjivo, da može da promeni. Ovaj, a kaži mi, tvoje radno vreme, kako izgleda, od kad u kad radiš? Nikako. Mislim, jer ovo me podsjeća na ono, ono, da si stalno dostupna, oni ljudi koji prosto tako rade, da. Takav im je i tako, posao. Da. I takav mi je posao i ima tako sad imam i dvoje dece i to sad stvarno to ima i trzavica raznih. Ovaj, i moje deca su možda isto negde navikla kao aha, mama radi sad takav posao da ja nekako kažem, ali sad moram hitno da jednoj mami odgovorim, ima problem sa bebom, pa sad treba traži mi pomoć da. I one su razumele sad to. Gledam da stvarno posvetim vreme, ali isto tako da budem maksimalno i da mogu da delegiram. Kažem, imam sad njih dve koje su mi tu desna ruka stalno sa mnom, odnosno tri i jedna je na bolovanju, odnosno tri mm-hmm. i Miljanu koja čitavu logistiku to menadžeriše te žene, odgovara im. Da, pa dobro, to dosta da, znači. Usmerava. Da. Ali moj telefon je prepun. Se desi da ti u sred noći zazvoni telefon ili stižu poruke? A, dešava se je... i ona kaže, ja sam onda tebi poslala poruku da mi daš savjet, ali sam isto tako videla da mi ne odgovaraš i onda sam zamislila šta ćeš da mi odgovoriš. I kao tako sam postupila, tako da unapred, iako se to desi, ali svi smo ono živi ljudi. Tako da, znači već je pripremljena negde tako. Pa upravo to i to je razlog zašto ne treba da se oslanja i za porođaj kao ni na mene 100%, tako i na ginekologa, babicu u porodilištu, da ima neke veze, da juri, da ti ljudi moraju da budu tu u tom trenutku jer su i oni prosto imaju svoj život, ono nekad i svoje smene, ne mogu baš da budu... Ti u stvari trudnicu učiš da veruje u sebe na neki način, ja? Dok je u tom uh-huh. stanju. Da, da i prosto da osvesti to, one da. Sve imaju u sebi, to iskonsko, nego su potisnule i onda kad vi
naučite da osvestite taj moment, da osjećate sebe i svoju bebu, kada šalje svoje bebi, pored toga što je govori brinuću o tebi, volim te, te afirmativne poruke, jedna od važnih poruka jeste brinuću o tebi. Brinući o tebi jeste rodit ćeš se kad ti budeš želela i želeo. Znači, to je mnogo jako da poštujemo bebinu odluku nerođenog deteta, a ne da namećemo zato što je neko možda u tom trenutku u porodilištu dežuran, ne znam, pa i da bude kod mogle kada me porodi moj lekar. Da, ili sutra ti je termin. Šta znači sutra ti je termin? Mislim, termin je pojam koji... Ali to uvek pitaju, označava, kad je termin? Termin je od... Da, samo, na primjer, zanimljivo je da samo 3 do 5% žena se porodi na taj datum koji je određen tom Negilovom formulom kako se izračunava termin. Znači, zapravo taj datum ništa ne kasnije, znači. Da. Tako. I ona kad kaže, aha, čekaj, moj termin je kad sam 37 plus 1, 2, pa sve do 41 plus 1, 2, da. To je ogroman period, tako da u tom periodu se može da se desi bilo kad. I ona kad to shvati, ona kaže, aha, opustila sam se sad, čekam kad se desi, desit će se. Mislim da to negde i prirodno, kako se hormoni menjaju u telu žene i to svašta nešto se tu dešava na hormonskom nivou, tako se dešava da i ona, na primjer, od te 38. nedelje i pre toga oko 34. 5. javljaju se ti neki strahovi. Jo, kako će to da izgleda, da će to biti... Da, to kad ona kad odmiče, već u stvari približava se. Da, ali ona tada sa 34. 5. nedelja nije spremna za porođaj i ne bi trebalo, to se gleda kao prevremeni porođaj. Da. Tako da ti strahovi možda tu postoji kao da se nešto ne desi pre očekivanog, pa mnoge žene kažu, e kad uđem u 9, to je sigurno. Onda sam mirnija, da. Da, a u stvari, vi kad uđete u 9, 36, opet ne možete tada da se porodite, tako da kad ste 37 plus, odnosno u 38, to znači da je to sada moment da može da se desi bilo kada, potpuno... I onda iščekuješ. Sigurno iščekuje se. Onda ima žena kojima prođe taj datum, kao taj termin, to kao izračunat. Ništa, prošlo, nema porođaja. Kao ništa se ne dešava, je tu sad nailazi novi moment, kao joj, svaki dan mislim, pa onda opterećenje, što se ne porađa, kada će to biti. Ali i tu je isto važno da to klikne. Pa onda imate to baš u toj 38. i se ona opusti kao, e sad kad god da se desi, sad sam okej. Ona sama to izgovori. Da, torba je spremna i tako ti fazoni, da. Ne razmišljajući o tome koja je to sad nedelja. Samo dođe moment da ona samo ovako spla, e, to su ti hormoni koji su nju sad načinili, da ona bude kao, puh, sad kad god da krene, super. Ide na češće kontrole, pa kao može da zdima uvid, kao i prati se CTG, kako je beba i tako dalje. I to je to. Ali kad dođe taj datum, onda kao, aha, evo, prošlo je 2 dana, prošlo je i nekad, tu sad postoje ti plaše možda drugi, kao pa eto, termin je bio, pa sutra ćemo to i ginekolozi rade. Ne znam zašto, a da je sve u redu, apsolutno. Da, mislim, okej, da se posle sigurno kad prođe termin rade češći pregledi nekad i svaki dan. I onda ja njoj kažem, pa predloži svom ginekologu da ćeš dolaziti svaki dan na CTG, da uopšte nema nikakvih problema, da ti budeš ovdje. Da, porođaj kad krene, javit ćeš se i to je to. Šta je ono, malo pre si pomenula, pola porođaja provede kod kuće ili samo tako si nešto rekao. Šta to znači, kako to? Pa to znači da je ona sad dobila kontrakcije, na primjer, i sad te kontrakcije su postale sve učestalije. Ti ih sve naučiš, to što su rekli, pripremiš, što to zna. Da, ona je to naučila sad da prati i kako da se ponaša u toj situaciji. Da prati taj razmak između kontrakcija, da li su te kontrakcije postale jače, intenzivnije, pa onda sad ima tamo broje, ako je prvorotka, ne znam, 20 kontrakcija, ali ja tu njoj kažem, to ne znači, mislim, ništa kao rekla mi dušica, kad ima 20, da idem. Ma ne, to je čisto orijentacijono nešto i često se desi da ona izbroji tih 20, znači 2-3 sata sedi kući i da onda i posle toga kaže broj, ali normalno se ponaša i spremi sebi da jede i stušira se, ne ide iz kuće, tu je, prati, i zato je tu važna podrška partnera. Jer ona nekad bude smirena, a partner onda je si luda, ajde, da, krenemo, kreće panika, pa idemo, auto, pakuj idemo, se, zovi doktora
i tako dalje. I onda ona tako provede kući. Onda kažem, krajnji moment koliko možete da ostanete kući je ono kad su na 3 minuta i duže od 30 sekundi, to je definitivno vreme za polazak. Da, za polazak. Ako želi da idu u porodilište. I obično se desi da onda tamo dođe na prijem, bude da prijem bude sav otvorena već 5-6 cm, da se beba lepo namestila, da su oni svi kao bravo, koliko si super. I tako da će ona dobiti tamo ohrabrenje, da, niko njih ni ne voli. Da, taj neki feedback, podršku, da. Čak i da ode na pregled i da se možda desi da dobije informaciju, pa grlić jeste, skraćuje se polako, razmekšan, otvorena si dva, prolazno za dva prsta, imaš nekakve kontrakcije, nisu jake, ona kao, pa da, nije strašno, ali sam ja došla da vi mene proverite. Uvek je ohrabrim da može da kaže i lekaru i babici koje primaju, da kaže, ja bih ipak da prošetam još malo, pa ću da se vratim. I oni će uvek to da obe ručke prihvate, sigurno, da. Jer je šetnja i ta zapravo kontrakcija je tera na akciju. Rijetko kad ćete vidjeti ženu koja ima kontrakciju u tim prvim satima, leži kao sad čeka da prođe, nego ona obično kad ima kontrakciju ustaje kao samo da i vrti se nešto, pa se vrati kad ima pauzu da legne. Često se dešavalo da kažu da dođu u porodilište, pa sad krenule su kontrakcije i onda ih lekar ostavi u nekoj sobi i nema ga satima i onda ona tu satima sama pa i onda kreću tu raznorazne misli, nervoza i tako dalje. Svakako ovo što ti kažeš je daleko bolje, sad kad te slušam zamišljam tu situaciju, žena koja ima kontrakcije i koja ono kuva kafu, ne znam, sređuje policu, eto ona se kreće, ali opet u svom domu nekako u poznatom okruženju svakako bolje nego da je u nekoj bolničkoj sobi zatvorena sama gde oni tamo mere kao kad će ponovo neko da dođe i da je pogleda. Postoji protokol kada se rade pregledi. Znači tačno se zna na 2 sata u početku, onda češće ili kad ona traži. Ali tako ako je došla prerano ili će to da bude u sobi ili se dešava sad da su u nekim prodilištima ogromne guže, ona kaže da su me zaboravili, ja sam u hodniku bila. Da, kad vide tu gužu, da, to je. Pa onda ona kaže sebi, pa dobro, možda je bolje što sam ovde na hodniku, mogu da šetam, ovo papije malo vode, mogu nešto da donim, jer kad uđe u boks, mislim, naši uslovi u porodilištima su onako, mnogo daleko smo mi iznad, iza Evrope i svega onoga što se normalno standarda, što se dešava u svetu. Tako da na ovim časovima online tu su žene iz čitavog sveta, od, ne znam, Amerike, Kine, čitave Evrope. I tu tačno mogu da vam kažem kako ja sam bila i u Frankfurtu na jednoj edukaciji, 7 dana sam provela u njihovom porodilištu, ono, po smenama, noć, dan, sve sam prošla. I tu sam videla na licu mesta kako to izgleda i koliko smo mi, nažalost, mnogo, znači tamo prosto ne postoji moment da žena ide sama na porođaj. Znači ona je, i ne postoje boksevi, to je prevaziđeno. Protokoli su drugačiji u stvari, sve, nije to samo sad do novca, do financija. Sve, čitav arhitektonski zgrada je drugačija. Znači vi morate sada, ako hoćete da osavremenite sad čitav taj proces, vi morate čitav ono porodilište da rekonstruiše. Da. Kako je moguće da se vi sada porađate, njima je to pritom ja pitam, jeste vi nekad imali ovakav tip porodilišta? Kaže, ne znam, možda pre 50 godina. Znači, pre drugog rata. Znači, da, neke su ušte mlade, babice se ne sjećaju ušte, njima je to šokantno. A kako izgleda to kod njih? Šta je to toliko specifično? A kod njih je to, sada vi uđete, imate kao centralni deo, kao i kod nas. Postoji taj centralni deo, ovako jedan sto ili pult, gde su kompjuteri, gde se prati CTG u svakoj prostoriji. Ali ono što je zanimljivo, tamo su te sobe za porođaj, sobe gde su zatvorena vrata i sad imate hodnik i tu su sad sve ovako, sad jedna soba, druga i tako. I postoji sve onako, da kažem, savremeno, da ona ima zvonce i da vi znate, na primjer, mnogo je važno, ona meni kaže, mnogo je važno da oni tamo sad ispred znaju da li je neko od osoblja unutra ili nije, da li sam ja ušla ili nisam. Tako da ona kad uđe u sobu, ona pritisne taster gde se vidi da je ona u sobi, da je ima nekog unutra. Ako izađe, tako da vidite lampicu zeleno-crveno kad se pali, ona je uvek sa partnerom u toj sobi, ta soba izgleda, ima porođeni krevet. Znači ona se tu porađa u toj sobi. Ona će tu, da, u toj sobi, ona odatle ne mrda, ona je od kad su je primili,
voda kad ima uslova, sve vrijeme tu. Mnogo se vodi računa da ne bude previše ljudi u sobi. Znači ne ulazi ono sad 2-3 lekara plus 3 babice da se pravi njene. To se jako... Zapravo se poštuje ona kao neko ko će sada doneti jedan novi život, novi život, svet. Tako, da. Da. I toliko se s poštovanjem gleda na to i da ona bude dobro i da se njoj ugađa. Tamo se žena nudi sve vrijeme da pojede nešto, da popije, pita babica često da li si gladna, žedna, hoćeš nešto ti donese, ali imaš nešto u torbi, hoćeš ja sad da vidim šta imamo tamo. Tako da taj moment kod nas fali, ovdje je zabranjeno da ona... To je ta ona... briga neka. Da, prosto, da, ali mnogo da. Smo zastarjeli ovdje, na primjer, vam, vi kad uđete u taj boks koji izgleda kao... U većim ovim porodilištima Višegradska front, to je onako kao u staklu do pola. Da. Višegradska je možda prostranija, ali opet vi imate tu jednu komunikaciju gde vi vazdušno sve čujete. Da, mislim, sve. Vi se vidite kroz to staklo, malo se podignete, vidite šta se dešava u drugom boksu. U frontu isto delo onako klaustrofobično, mislim, to je pločice i stakla neka. Mislim, ne sad da ne shvati neko pogrešno, ja sad kao se... Kadar koji tu radi je sigurno kvalitetan i dobar, ali... Ne... Dobro, kadar jeste najvažniji, mislim, ako imaš dobrog lekara, sve ostalo manje više, ali opet... s druge strane, nekako psihološki, ja gledam, mislim, eto, ja se dva puta porađala, zaista ti znači ovaj, gde se nalaziš i kako to sve izgleda, mislim, samo prosto... Samo nedopustivo je da se upali ovako reflektor. Da. Ovde kod nas... Kod nas su non-stop pod nekim svetla, neonskim svetlima. Zato što svetlima, je dokazano da bebi... koja se rađa, izlazi iz jedne tamne... Jeste, odjednom je zabljesno. Tako je, da. Iz jednog tamnog ambijenta gde je sve prigušeno, beba ne čuje ovako glasno sve što, iako se dešava neka buka, to je sve ušuškano unutra i sad se dete rađa i bljesne reflektor i 500 ljudi, deru se, mislije. I prosto, svetlo, i buka, i sve odjednom. I svetlo, odjednom, i temperatura nije kako treba. Da. I ovdje mi smo svjedoci da se do pre par godina beba odvajala od majke, sad se to menja, evo pa je beba odmah kod mame na grudima. Da. Tako da i mi uvodimo nešto, ali jako sporo. Ali ne znam zašto to ide tako sporo. Mislim, ajde sad da ne dužimo pa, tija. Mislim, možda tu postoji jedan otpor, kako da vam kažem, imate jedan već razrađen sistem. Mislim da je glavni... Pa imali su i drugi razređene sisteme različite, ono, pa su opet prešli na nešto modernije i nešto što je bolje u krajnjoj liniji. Ovdje imate usavršavanje samo lekara. Znači lekari i svako ko se izbori za sebe kako. Da, vi, da. Babice su tu. Druga stvar, školovanje, babica nije isto ovdje i tamo. Ja sad imam završenu visoku školu, pa to, ali to što sam ja završila tu visoku školu, to je taj sistem naš školovanja ne valja jer mi... tu bubamo nešto, učimo, idemo na neku praksu, tamo se šetkamo, kao po nešto uradimo. Da. Ovde sam ja videla praktikante, znači babice koje su one studiraju. Babica je tamo sve, lekar se umeša u porođaj samo kada babica njega pozove. Da, kad je znači ne postoji, a mi imamo drugi obrnut. Znači ovde se žene užasno opterećuju, samo da vidim ko mi je veza, ko će mi biti lekar koji radi u porodilištu pa da me možda vodi i tako dalje, neke potpuno nebitne. Tebi treba da vodi trudnoću ko neko ko je stručan, ko je specijalista, ko treba da ti... ko se bavi samo tim. I tako samo, i tamo da, se ne mešaju, znate šta, tamo imate lekare koji rade vođenje trudnoće, koji prate to, oni ne rade u porodilištu. Znači nema, i radim i ovde, pa će sad da, veze, pa... Mislim, sve nam je jasno, mi živimo u jednom, kako da kažem, mito korupcija radi tu i dalje. I vi imate jedan sistem koji ne odgovara mnogima da se promeni. Znači vi imate sistem koji njima tamo odredi neku platu, a na tu platu može da se još dodatno zaradi. Tako da, može da se manevriše može, i tako da. Tako je. To tamo ne postoji. Naprimjer, ja sam tamo doživjela da u smeni rade, 7 babice radi u jednoj smeni. A porodilište i 2 ginekologa, to je porodilište kao, na primjer, kao front, oko 4.500 porođaja godišnje ima. Sad front se, na primjer, hvali u osnovnih par godina da oni imaju kapacitet za 4.000, ali da oni svake godine imaju 8.000.
Sad vidite to sad, vi sad imate, to bukvalno bude dve žene u jednom krevetu. Da, da, da. Tamo sam ja doživela da su one, da babica kaže, e, nemamo više kapacitet, stavljaju odmah na sajt da smo zatvoreni. I žena koja pomisli da dođe kod njih, ona uvek mora pre toga da proveri. Da pogleda. Znači, živimo u eri internet, što bi sad, ovde nemate mogućnost, vi sad zovete porodilište. Da, da. Da, one sve imaju neke telefone tamo. To su im kao kad su na poslu, svaka ima mali neki telefon. Kao neki mali fiksni, gde pacijenti mogu da zovu. To je za komunikaciju i onda, sa pacijentima. Tako je, i oni međusobno, ali njima je otvoreno da svaka porodilja, kao što sad mene pozove pa pita šta misliš, ili pozove privatno svog lekara, kao šta misli da li da sad krenem ili da ostanem kući, ona ne to, ne radi to, ona pozove porodilište i priča sa babicom koja radi u porodilištu. Puko mi je vodenjak pre pola sata, ona pita kako se osjećate, tamo nema, puko mi je vodenjak, trči da, u porodilište, ostane kući. Da, da. U svom ambijentu, ako je bistra voda. To nauči moje trudnice ovde, isto tako ne žure. Postoje stanja kada se žuri, kada je, ne znam, prisutan beta-hemolitički streptokok, beba karlično i tako dalje, ona će da ode odmah, a ove ostalo je kao opušteno, sedim kući dok mi ne krenu jače kontrakcije, neću da... Tako da je to ogromna razlika. I kad sam videla tih sedam babica u smeni, ja sam pitala, baš zanimljivo da su sve mlade. Možda da kažem najstarija babica. Da, kad kažeš babica, meni u glavi neka starija žena. Pa ne, mislim, do, to kao ime baka, kao, babica, da, da, to sad ima poreklo. Ali hoću da kažem da su mlade te žene koje rade i ja sam onda, i lekari uglavnom, ti koji su bili u smeni su bili mlađi. I ja, to je meni bilo interesantno, zato što kod nas u porodilištima vi često vidite stari. I da, da. Babicu koja je pred penziju i dalje radi u smenama, i onda ona me je rekla, pa ne, te starije, zato što kao oni imaju mogućnost da odaberu koliko će da rade. Naprimjer, vi možete da radite i 60%, 160, 30, 50, koliko vama odgovara. Sami biraju. Tako, i onda uglavnom kaže da ove starije babice piraju da rade ili samo prepodne i rade po 30%. Da, da, da. A vi ovdje primorate osobu koja ima 60+. Nema izbora, da. Da radi u noćnoj smeni. Da. Ona tu, mi imamo sad, mislim, ja i znam dosta tih babica starijih od kojih može i da se svašta nauči, koje su stvarno da, pa i radile, naravno. I iskusne i tako dalje. Ali ono što je njihov problem, zamislite da vi odmah posle srednje škole su se one zaposlile tu, imale su 18-19 godina i one od tada do sada rade smene. Noć, dan, dva dana slobodno. Noć, dan, dva dana slobodno. One više nemaju, kako da vam kažem, ništa koliko god da ste vi super osoba. Da. Vi kad imate 60+ i radite noć i neko vas nešto pita, nemate više tolerancije. Jednostavno, da. Mislim, bio, kako da kažem, vaš bioritam, jeste, bioritam je više nije narušen, tako, da, i ona da. Hoće da ide u penziju, ali tu nema sad više ni mogućnosti šta će da uradi s ovim. Tako da je po meni najveći problem taj, sad sam ja možda dotakla to, ali mnogo je važno da, kao, da bismo razumeli kao šta se tu dešava i kakav ćeš tretman imati, da razumeš šta se... Ali za promenu tih protokola, ja mislim, čini mi se da je najvažnija prvo volja i da se ljudi dogovori, da kažu ok, sad ćemo ovo da menjamo, pa ćemo onda da vidimo šta nam treba od finansija, od infrastrukture i tako dalje, ali ko ima volje recimo u tom, da kažem, medicinskim ekipama koje se bave i trudnicama i porodiljama, bebama, rade u porodilištima na nivou cele države, ne sad samo front i Višegradska, nego uopšte, naravno ne može preko noći, ali to je prvi korak, pretpostavljam. Tako je. I zašto vi da očekujete i nekad sad neke od trudnica kao... Evo ima i tebe, ti možeš da im pa ne, na primjer, ima zdrava, prava trudnica, kako da idu? Trudnoću je vodi profesor, ne znam, koji radi načelnik neki. I sad ona kaže, joj, tako bih, dođe sa idejom, kao, eto, ja sam, imam negde kao ideju da će onda bude na porođaju. Ja kažem, onda bude na porođaju, to je nemoguće. Vi sad očekujete, zamislite, taj profesor ima svoje studente, on radi tamo neko načelničko mesto, ima gomilu nekog posla, onda ulazi u operacione sale, radi operacije, znači oni rade ginekologiju, čitavu, znači prate, idu korakta se. Da, da. I sad vi hoćete da vam neko na fiziološkom porođaju, gde potpuno ide sve lagano, bude
profesor koji sedi i drži vas za ruku. Pa to je, mislim, da. Kao... A odakle ta potreba? Pa ne ženama? Znam, pa zato što smo mi tako sad to napravili. Uvek je to da bude tu moj doktor, pa dobro, moja i možda doktorka. Su ti ginekolozi to tako napravili, odgovara im da, eto, on je bio. Ali na kraju to ne bude tako, niti da. On bude tu sve vreme, pojavi se, nekad to može i da bude medveđa usluga, da čitav tim zna da je ona nečija pacijentkinja i onda kaže, ne diraj, ona je njegova, da. Samo kad se pojavi on, ona, nebitno, onda ćemo da vidimo. Ona žena kaže, ne, ali ja kao, da. Onda shvati tu, da kao, pa vi ste svi su, kao, meni ovo se, svi su tako lekar, je, jest, meni stvarno jest. Ne treba neki povlašćeni tretman, tako da može to da bude ono kontra, da joj se obije sve o glavu, zato što niko živi nije hteo da joj priđe. Čak i neki drugi lekar možda bi bio bolji ako dođe do, ne daj Bože, problema. Pa da, onda se čeka jedna osoba. Mislim, to se nikad tako, ne zna. Ja? Tako da, i to sad treba sistemski da se menja, da će se promeni, da, ja sam da. Stvarno tu raspoložena da kao pomognem, ali ja mislim da će zapravo ono što ja stalno govorim trudnicama, vi ste te koji ćete promeniti sistem. To, ako ti da. Promeniš pogled na sve to, i sada masovno kada se promeni pogled, pa one neće odlaziti u porodilište, ono, porađe se kao naše mame, kao ne sećaju se da su imale nikakve veze, otišle su najnormalnije. Otišle u porodište, porodile se, da. I tamo se, uvek da. Ima ljudi koji rade, koji nema, su voljni. Nema filozofije da. Oko toga. Ali definitivno šta mislim, jeste da su, da fali jedna ozbiljna edukacija, da se prosto promeni pristup svemu tome. Ali i čitavih babica. Timova, da, i da. Sestara, i babica, i ne sad samo lekari, ovo što si malo prepomenula, da se samo lekari edukuju, ovi tako ostali je. Prate, slepo ovi prate. Ovi ostali onako imaju neki na nivou, neke države, ono, nekih ono šturih, mislim to stvarno, nema nikakvih inovacija u svemu tome. Mi smo daleko od toga da žena može da bira položaj na porođaju, da, ma kako, ma, da, pa to, da. Eto, to je tamo, mislim, na primjer, tamo je ono, procenat epiziotomija manje od 2%. Ovde imate i dalje lekare koji drže, ja sad vidim, drže se razne neka predavanja, da. Pa kao školice i to. Dora kaže, ja bez sam u nekoj školici da. Čula da je jedan ginekolog rekao, pa sve prvorotke sečem. I ona posle se uplaši kao, ja, ali to tačno, ali to istino. Ja kažem, nije. Pa vidi strašno. Ove naše statistike. Da. To je moje statistike, ono, kačemo na Instagram sve njihove priče, one napišu svoje. Da. Svaka treća nema epiziotomiju. I ali mora da se radi, ona i masira međicu, pa kao ponese, pa onda priča sa babicom, pa kao ja bi probala, jel može? I onda tu tamo naiđe na taj dobar feedback, onda babicu je namigne, ništa ne bi, sad ćemo mi da probamo i prođe bez. Tako da, važno je, mislim, važne su te obe nema strane. Problema. Tako da, je, da. Jedna i druga. I mislim da i tamo negde sad, u toj, gde pričamo i Nemačkoj i Švedskoj, vidi se razlika. Evo sad imam u Dubaju jednu mamu koja se porodila, ona kaže, bukvalno me čitav tim pitao, kako si bila spremna, ono, disala si, nisi se, da. Baš si, vladala si situacijom. I ona je odlučila, kao sad, ono, bilo je momenta kao beba se još nije spustila, pa i sad im ona rekla, sad ću ja nju da spustim, ništa vi ne brinite, rekla, sad ćemo da se dogovorimo. Bebo, spasit ću te sad. Tako da ona priča, komunicira sa svojom bebom. I beba je njoj, kao saveznik, ona i beba, partner je sve vreme tu. Sad ono kao ovde mi na Balkanu, kao, a šta će ti on tamo, pada u nesvijest. E pa to sam htjela da te pitam koliko često dolaze partneri, pa tate, nema, evo muževi. Mi, od kad imamo COVID, imamo situaciju, evo COVID sad, koji su sad procenti, vi znate sad koliko ima zaraženih spušteno, danas u toku dana. Mislim, uglavnom i više hronično se, boleli, pa, stari više građani. Više imamo neke sad oblike virusa, druge to gripa. To su sad i gripi, COVID i... Vi dalje imate svega. Situaciju da u državnim porodilištima nema prisustva. Nema nikak. Poseta nigde, ni u jednoj bolnici. Nema poseta, da. A da ne pričamo o prisustvu na porođaju. Da, to tako je da je to po meni, kako ja to vidim, jeste da je to jedan ono korišćenje te situacije, da kao se maksimalno tu sad eliminišu si. Druga stvar, naše porodilište nije dizajnirano, da vam kažem, sad tamo ne može da uđe pet tata, partnera, i sad da svi oni kroz ta stakla gledaju sad, nego vi imate u tim porodilištima koje su imala to, da, tu mogućnost, da. Imala su uvek samo odvojeni. Jedan kao da. Boks, ta aha. soba, da. Koja je zatvorena, da može otvoriti, oni su unutra. Tako da mi ne možemo to, kažem, arhitektonski to nemamo. Nije kako treba, nemamo uslove. Te uslove. Da. I koristi se, ta jedna soba se uopšte ne koristi, posete su, ćao, doviđenja ne postoje,
žene su osuđene tamo da čekaju ono, da im stigne paket, a me, po meni je užasno važna ta, ta podrška. Vi dalje imate, pa ja kad sam, ja sam svedok toga da me trudnica zove, koja je prelomila, vodi muža pre COVID. I to stalno ponavljam, zato što sam pod utiskom, a i dalje ne mogu da se otrgnem tome, da ona tako srećna kaže, ej, ipak evo odlučio je, baš sam srećna, sve 38. nedelja. Ode kod doktorke na pregled redovan, zove me, plače. Kaže, šta ne može, ne znam šta da radim, da li da promenim sa doktor, kao baš sam se smorila, doktorka je u pitanju i u velikom porodilištu radi i ona njoj govori u tom trenutku kad ona kaže, ja bih vodila partnera, da. Ona njoj kaže, ili on ili ja. Pa to, ne možete zajedno. Ako hoćeš da ti ja budem na porođaju, to je to. A, ili on ili ja, kao ili doktorka, ili... Tako, ili ona... A što njoj smeta, pa je to smeta partner, ne znam. I onda sestra koja radi s njom kaže... Možda misli da će onda se onesvesti, da će da paniči, da nešto. Ništa nije dala objašnjenje, onda njena i sestra koja radi s njom, babica u ambulanti, ona joj kaže u tom trenutku, ma da, šta će ti da te gleda takvu, da, kao... Jo, ali to da te gleda. Da, kao da si ti sad, ne, pritom što izgleda sve najnormalnije, ono, vidjet će svoje dete koje stiže, mislim. Ovaj, tako da tu su podeljeni, mi smo, i kažem, i dalje postoje, neverovatno je da i dalje postoje ljudi koji to izgovaraju, kao da, imaš toliko da. Naučnih radova koji su objavljeni, na toliko možeš da se informišeš, ono ne vredi, to je, mislim, potpuno ne. Ove, ali dolaze na vežbe tate neke, jel dođu? E, pa partneri. Na te radionice obavezno, da, i tu to. Svašta prođu i imamo te jednu temu porođaja. Mislim, interesuje ih da sve dođu, se. Da čuju, da se na upute. Časove za pripremu, pošto sada nema tog prisustva, pa samo ima u privatnim porodilištima, pa sad ko jedino ko ide privatno može da sebi to priušti, onda bude par, ono, mislim, to je sigurno manji procenat. Ovaj, onda oni dođu eventualno pred kraj, kad je već smo prošli sve, naučili, onda smo se posvetimo, aha, tvoja uloga je ta. I stvarno je važno da on zna koja je njegova uloga na porođaju. Mislim, on je zapravo tu podrška, ali isto važno da zna koje su normalne sa tu faze u porođaju, da ne, ništa on za tu ne pamiči. Da, ali i posle porođaja, ovo što si rekla, koliko je njegova podrška važna, koliko je njegova uloga važna u stvari, kad beba dođe kući, jer vrlo često je tata kao skrajnuta ličnost, kao sad su bitne mama i beba, ti ono idi šete, ne znam, idi u prodavnicu, razumiješ? Pa dešava se da i tate to tako skapiraju tu ulogu, niko, ono, ako su od početka kao, dobro, ti ćeš, vi, bit ćeš mi, ti tu. I onda nekad se desi, uđemo u kuću, dođemo u posetu i sad tu ona, ne znam, stvarno bude ono, ne znam, prepune dojke, beba ima problem sa hvatom i sad radimo na tome da beba počne lepo da sise, to u porodilištu možda nije profunkcionisalo, to je najčešće. I onda on se uzvrti tu i kaže, e, idem ja sad u apoteke, šta da kupim? Da. On je tu kao, da kupuje, dobavljač. Da. Kaže, ne ideš nigde, sedi tu. I onda je zapravo, i kad on se uključi, aha, ja mogu tu nešto da pomognem? Pa naravno, gledaj, ti ćeš da budeš tu. Kad ona beba krene da sisa, može da joj pomogne da radite kompresije blage dok beba sisa, da razbuđuje bebu, da podigne bebu, da podrigne. I onda su oni zajedno u tome. I oni su tim, da. Tako, da. I zapravo, kada ste vi aktivni učesnik toga, to sve ide, to vam je sve zanimljivije. Ako ste vi samo neki, zato je tata u porođajnoj sali aktivni učesnik na porođaju. Ne samo kao posmatra, gleda, kaže, ne, on tu ima, dobija zadatke, ali on ne može sam da zna, dok ga babica ne uputi, e, vi sad možete to, to i to, izaći, on tako normalno. Tu sad masiranju, pa onda ne znam, šta god treba zovite, znači on je tu kao neki posrednik, i ona se osjeća, moj partner je bio dva puta sa mnom na porođaju, a imao istu ideju, a si ti normalna, da li da idem? Čekaj, možda razmislim. Imao je blagi kao otpor. Sada kad ga pitate, kaže da je to najbolji trenutak u njegovom životu. On se seća bebe, on se seća kako je beba otvorila noko, priča. Da, on u stvari doživi ono što ti ne doživiš, ja ne odnosno doživim. Ti to ja ne možeš ne da vidiš i da se on setiš. On ima svoju neku priču, ja svoju, i onda je to zanimljivo, jer razmenjujemo iskustva, čitav taj, onda se smeješ se tim ljudima, taj si vidjela, ono je si vidjela, znaš, sve ti je kao zabavno. Ti je pa kao to mi je zajednički doživlje, zajedničko iskustvo u stvari. Tako da ja mislim da treba da se radi na tome, da se to podrži, da to postane jedna normalnost. Da, vrlo. Ali, tako je. Nažalost, ne znam kada će se to nešto će se ostvariti desiti, u Srbiji. Da. Pa da, mislim, eto, sada prođu ti izgovori sa koronom i u svim bolnicama, ne samo u porodilištima.
Ali bilo je najavljeno, pa evo sad možda posle ove tvoje priče. Pa meni često stižu poruke, si čula od novinara? Da. Da li da objavimo, čuli smo da, ne znam, Zvezdara puštaju, kažem. Pa najavljiva, to najave, to pričaju kao, najave. Kao bit će, ali kad će biti. Uglavnom je tu problem i te infrastrukture, ovo što si pričala, uslova u stvari, prostornih. Uh-huh. Jer njima trebaju ti te kao sobe, boksovi, ne znam, mada evo kažeš pa da... Pa ne znam, pa onda se izborite. U Nemačkoj ima svaku svoju sobu, tako. Normalnu sobu, običnu. A to mora običnu, da se radi gde... renoviranje i oni su da. Renovirali. Znači mora da se uradi jedno renoviranje. Ali ti onda tome prilagođavaš praktično porodilište i to ti je prioritet, jel tako, žene koje će tako. Se porađati uz pratnju. Uh-huh. A da onda, na, s druge strane, uporedo dok se to renovira... pravi se, evo nam plan za jedno da, porodilište. Da. kako da nam praviš porodilište? A samo zato što nekad neko kaže, vidiš tamo, ne znam, u tom privatnom porodilištu, baš rade puno carskih rezova. Znaš, kakvi su im mm-hmm. procenti? Stvarno, ima veliki procent i preko 60%. I šta kao, to kažu, kao da je to nešto dobro ili... Pa ne, pa loše. Žene uglavnom kažu, ja neću im tamo, čuo sam rade carski rezov. I sad... onda većina, onda se uključi ostatak i kaže, pa da, to je zato što je carski rez skuplji. Jer ti kad gledaš cenu, yes. onda carski rez ti je nešto, lupam sad, za 50.000 skuplji mm-hmm. od ovog. Jer on kaže, aha, to je zato što... Ne, carski rez je skup za tu bolnicu. Vi kad radite carski rez, vi morate da imate specijalnu opremljenu kao salu. Kao što smo rekli, to je operacija, to tako je već je. Onako... Vi morate da imate čitav tim ljudi koji je na porođaju, koji učestvuje, sterilne uslove rada, sve. Posle toga ta žena ostaje duže u porodilištu, znači samim tim produžava se boravak. Svašta nešto, dobija više lekova, znači dobija više medikamenata, to isto opet poskupljuje cenu. I ovo državno, sad što mi pričamo, to se sve plaća. Znači to sve, svaka od tih žena koja otišla državno da se porodi, se skida sa iz zdravstvenog sistema, znači sa osiguranja zdravstvenog koje mi svi plaćamo. Tako da nije to besplatno i to je tamo isto nosi. Ništa nije besplatno. Tako, sad, na primjer, neka strankinja koja dođe ovde, nema naše osiguranje, njoj je maltene ista cena porođaja državno i privatno. Znači, nešto male su tu razlike. Da. Hoću da kažem da... To je neverovatno, mislim, s obzirom na uslove neke. Tako, za vaginalni porođaj je... Vaginalni porođaj je jeftin. Jeftina stvar u smislu, ne treba vam puno kadra, kad to ide fiziološki, žena se sama porodi, posle 2-3 sata ustaje sama, šeta sama, ide do toaleta sama sebe neguje svoju bebu, tako da vi zapravo tu nemate... Nikakvi specijalni resursi, ni pomoći, više ni ako je već sve to, naravno... Sve u redu, da. Da, i zato ne treba da trošimo puno energije, I stručnjaka na nešto što je fiziološki. Bolje da se to usmeri na nešto naučne radove za istraživanja, za nešto unapređenje, a ne da se... Jeste. Ali i da se edukuju čitavi medicinski timovi, kao što smo rekli, i da žene po mogućstvu idu na pripreme. Tako mislim da se same pripreme, da se upute, da se edukuju i onda će im biti lakše. Mislim, ovo sad sve što si ti ispričala stvarno deluje kao da je porođaj ono ništa. Ja sam dva puta prošla, nije mi tako delovalo. Ali nažalost, eto, da je bilo tih priprema ili da sam znala za njih, možda bih i otišla sama sam sebi otežala. Pa ne, sigurno znači, jeste to samopouzdanje koje ti imaš u tom trenutku. Kao. I onda kaže, ja kad sam ušla tamo, imala sam osjećaj kao da sam već bila ovde. Što vrti taj film po glavi, kao aha, sad će ovo da mi rade, ona sve prepoznaje, ume da pita šta ste mi to uključili, koji je to lek, nema više, mislim, moment kad ona pita šta mi to sad dajete, ma ne, ništa ti ne brini, to će tebi sad da pomogne, ona kaže ne, hoću da znam, i ona tačno zna šta se u porođaju može da se da može da odbije nešto ako ne želi, znači apsolutno, da može da traži ako želi da beba bude koža na kožu malo duža, onako moli vas se može još malo, oni može, tako da se zapravo dobija to nešto vetar u leđa kao da može da se tu ponaša. Da, ali najvažnije bez straha pristupa tom porođaju, ulazi u tu porođajnu salu bez ono neke paranoje, jel? Jeste, i posle porođaja se dešava to da su one nekad tako ostavljene tu sa svojim, sad dolazi do novog momenta da se hormoni opet menjaju, prolaktin počinje da se stvara, oksitocin,
postaje onako to razdražljiva, nervozna, plače se, pita za neki savet, onda neko nema vremena pa joj kaže nešto, pa je možda i uvredi, pa se ona uhvati za to, šta mi je za to rekla, što mi je zašto? To rekla. Da. Pa onda dođe kući, pa onda opet se to nekad prolongira, pa se onda mnogo se fokus stavlja na pupak, kao pupak. Ok, otpašće, ne moraš ništa da stavljaš na njega, on će se zasušiti kao neka krastica. Ali toliko se i ta državna patronaža bavi samo pupkom, a ključne stvari se ne odrade. Da, samo je to. Samo, ne, samo mi ćemo ne dirajte pupak. Žene izađe onda, sa upalama, ono, da, grudima onda, da, i onda smo bolovima. Sad imali situaciju da posle 3 nedelje, kad je mama zvala, kao li ja nešto, mislim da nešto nije u redu, možeš da dođeš. Beba uopšte nije napredo, čak je izgubila više nego što je imala i na otpustu, požutela, gde kao dobija informacije od te sestre, kao ne, to je sve kako treba, do prvog meseca. Mislim, ok, kao sistem kaže prvo da, merenje s mesec. Da, imamo osjećaj da nešto vidi, da nešto nije u redu. Nešto, da je prvo nešto. Merenje sa mesec dana, ali nekad je to potrebno i ranije. Tako da stvarno ono, treba da se ipak tu isto nauče da se oslone na sobstveno, da kad vide da nešto nije kako treba, da traže dalje, da pitaju, da nije, da traže savet. Mislim, mi smo uvek otvoreni i moj tim i ja. Da, da veruju uvek, svom osjećaju da, u svakom da, slučaju. Da, mogu uvek da pošalju poruku na Instagramu, preko sajta, imamo razne poruke koje nam šalju i mi nekad stvarno možemo jednom, ono, jednim odgovorom da rešimo problem, tako, kad vidimo da je nešto. Odlično. Dušice, ja bi sad pričala, pitanja je sve više, mislim da dovezujemo se samo sa teme na temu, ali nadam se da ćeš nam doći ponovo. Kad se nešto promeni. Hvala ti, da proslavim, da proslavim. Ovaj nove protokole. Hvala ti puno što si bila u Mamazjani i eto što si nas uputila u sve ovo, nadam se da će značiti aktuelnim trudnicama koje nas slušaju i eto, hvala vama što ste bili sa nama. Hvala. Mama.